Dobro večer. Mogu. Što ja lagano krećem u druge, ko moja pokojna baba sa peglicom kad je vozila peglicu, ona iz druge kreće. Pa to je nevjerovatno. Haha, gledaj ovo. To je ono o čemu sam pričao, od jedne trake oni prave njih 15. Pogledajte, rezultat toga je ovo. Znači, MOL pumpa, Južni bulevar, odmah preko puta Avitech. Idemo naravno još jedan petak krug chillax, muzikica lagano, 2 točka, gorivo ispod nogu, šta ti treba više? Sad imam quick release i ovdje ko je gledao moje prošle videe, video je da sam imao neki zamjenski sa Temua koji bukvalno nije izdržao 2 semafora. Klik klak. Avitech RS, još jednom ponavljam, nekako mi ta radnja ono deluje od svih ovih naših domaćih najprofesionalnije što se tiče ponude koje imaju i nabavke. Ako nešto nemaju, imaju sve što se nalazi na globalnom tržištu, i ako nešto nemaju na stanju, jednostavno samo ćete sačekati i to je to. Mogućnost plaćanja na rate, što iskreno meni dosta znači. Ceo ovaj hobi je bukvalno meni ono, da kažemo, neodloženo, tako da još jedan plus za, da kažemo, 9 to 5 Matrix radnika. Zalazak kroz oblake. Kakav chill, čoveč. Možda će vjerojatno da uradim ako niste gledali do sada onaj moj video pre ovoga vezan za upravljanje motociklima i šta sam ja naučio tokom godina. Isto tako možete baciti pogled, evo ga link, bit će u opisu i ovog videa ako vas zanima. A isto tako mislim da se napravio grešku ili malo onako predugačak, da to može se napravi onako bolje iz kraćih segmenata. Hvala ljudima koji su mi dali ono direktan feedback, što sa interneta, što mojih drugara. Dali su mi bukvalno takav feedback da bi trebalo bolje da bude kraće iz više delova nego dugometražno. Nemaju ljudi jednostavno vremena ni koncentracije za sve to. Tako da to je nešto, recimo, u planu možda, kako raditi quick shift na motoru bez quick shiftera gore i dole. Nešto što možda u budućnosti uradim, vrlo je lako, ali
dosta ljudi ima bauk od toga pa ne radi, ali u principu jedan od načina menjanja brzine na sekvencijalnom menjaču. Pogotovo ljudi sa starijim stažom, ta prva turbo kola koja su imala onaj takozvani turbo lag, gdje vi na kočenju u krivini morali ste, kada radite downshift, da dajete bukvalno sve tri komande odjednom, a to je ono i promjena brzine, kvačilo, kočnica u isto vrijeme i međugas, takozvani heel toe. Ko je gledao crtenu seriju Initial D zna o čemu pričam. Djelovao mi kao da neće stati, zato sam mu svirnuo, rekao da ne krene da bude svašta. Ponovo se srećemo. Hvala. Ajmo. Dobro večer. Mogu. Ne znam da li su me čuli, ali samo sam poželeo dobro večer, ništa. Da ne remetim toliko konverzaciju. Trebao sam stati već odavno da proverim i podešavanje, ali ne vredi. Uživam. Imam vibracije lagano na prednjem točku, znači prednji točak mi je za zamenu. Danas ono što sam bio kod vulkanizera, bukvalno desio se taj cupping, koliko sam ja prešao sa tim prednjim točkom, znači skoro 13.000. Tako da definitivno je vreme za zamenu. Gledao sam da pronađem neku alternativu, gledao sam Scorpion Rally SRT. To će možda ići napred, a pozadi, nažalost sam ograničen dimenzijom. Milanče, vulkanizer, mi je rekao definitivno se drži svoje širine i objasnio mi zašto, ima sve svoje zašto. Si ljudi drže razmjera prema fabrici. Tako da će definitivno to poštovati i pozadi mora da ide 130 guma ponovo. Tako da kod nas barem opcije su mi limitirane za ove kombinovane gume, tako da će vjerojatno ponovo ići CST, a napred će ići Rally SRT. Tako da to je neka zamisao. Jednostavno ta prednja dimenzija je ok, da kažemo, i regularna, ali zadnja dimenzija ova 130, 70, 17 nije najsrećnija kod nas što se tiče opcija i to je u suštini to. Što ja lagano krećem u drugo, ko moja pokojna baba sa peglicom, kad je vozila peglicu, ona iz druge kreće. Pa to je nevjerovatno. Na ovom motoru to je oprostivo, zato što bukvalno prva je 20 na sat, druga je 35. Tako da je bukvalno prva, druga ne baš za kretanje, ali za to neko sporo, apsolutno mu je sve jedno.
mini koji je obeležio sve tri moguće trake, ono. Još samo fali da pa da, devojka je na telefonu i to je to. Mladi ljudi, lepi ljudi. Ja i dalje nisam podesio podešavanje, evo ti koji sam mental. Valjda će biti dobro. A sljedeća pesma. Da li je gužva u tunelu? Delo je kao da nije. Sad sam ja tu trebao njoj ono kvačilo, turiraj. I o tome sam pričao u tom videu šta posle autoškole. Nema mesta nervozi kod mene, sve lagano. Mladi, lepi ljudi u belom. Petak krug, to je to. Kružni tok. Znači malo ovako. To je to, drugari, petak krug komplet. Pozdravljam vas.